Što se tiče ovo nedeljnih aktivnosti, a i nekih koji su značajni, a bili su ovih dana ili će biti za neki dan, mogu da kažem da se u subotu 30. septembra u našoj školi održao seminar za 30 naših nastavnika kako uspostaviti i realizovati međunarodnu saradnju. To se nekako i nadovezuje na ovo sve što smo započeli i što želimo da nastavimo i da ostvarimo. Takođe, najavljam još jedan seminar, projektni model nastave, koji će biti 21. oktobra u našoj školi. I da najavim za petak, 6. oktobar, jedno veoma važno predavanje, doći će u našu školu predstavnici Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacije i držat će predavanje za učenike 5. i 6. razreda i roditelje na temu bezbednost dece na internetu. Predavanje za roditelje će biti od 17 časova. Takođe, Dečija je nedelja, ne mogu da ne kažem. Dosta aktivnosti je bilo, u ponedeljak smo išli u posetu gradonačelniku, deca su bila izuzetno zadovoljna i vole da odu do gradske uprave i da vide kako gradonačelnik radi. U utorak, odnosno juče, bio je jedan dan posete Igračka na dar je tema, dolazila su deca iz vrtića ovde kod nas i dobila su igračku na dar koja su svojevoljno odvojila naša deca da poklone. Naš dan za dečju nedelju glavni je u četvrtak. Tu će biti jedan sportski dan, ako dozvoljava vreme, bit će na igralištima. Mostovi među generacijama je tema. Tema se uklapa u ovogodišnju temu Dečije nedelje, a to je Mostovi među generacijama. Tu će biti učenici mlađih razreda sa dedama i babama. Tako da će, osmislili su to naši učitelji, verovatno će biti lepo i zanimljivo.